u teretanama je stvarno dobro društvo. Ja znam kad odem, informišem se za sve, odem da odradim trening, završim sa nekom pričom, sa nečim za posao, upoznam neku ko je programer, čujem neku novu informaciju. Brdo stvari čuješ tu što na primjer u kafinu ne možeš. To je ta socijalizacija. Da. Znači vi u teretanama, to vam je ono, vi u teretanama stičete tu socijalizaciju. Sam dolazak na pult, razgovor, gde si, brate, šta radiš, znaš ono. Da. I onda tu kreće pa onda svide ti se neka devojka ili devojci se svidi neki dečko, pa popričate malo na traci, pa razumete, tu se stiču i ljubavi i prijateljstva i poslovni. Ja imam ljude koji poslovne aranžmane imaju u Ahilejima. Dođe, stoje dvojica, treniraju i pričaju kako će, ne znam, da prave reklame neke i da rade. Ja kažem, Bože, posvetite se treningu, bre, nemojte samo da... Po nešto kao između pauza u serijama mi pričamo o tome. Tako da je to meni super. Jeste, teretane zamenira sada kafane. Sad je, sve više su teretane pune tih likova koji su interesantni i koji imaju šta da kažu. Nije ih bilo jedno vreme. I ja sećam teretanu baš si morao da ideš da treniraš i da voliš sport i da hoćeš da odradiš. I negde je za teretanu uvek važilo, pogotovo pre, da drže opasni momci. Vi spadate pod tu masu opasnih ljudi u Beogradu? Pa to je ta tuga, što ja stalno kažem, našeg društva i, ne našeg, svakog društva, ali ja pričam konkretno o našem. Zašto ne trpite tuđi uspeh? Zašto vam smeta kad neko uspe? Recite mi zašto. Kaže, dao mu pare, dao mu pare. Ko mi dao pare? Da. Evo, ja bi mnogo para zaradio na opklade, znate? Jel bi smeli to? Su odmah. Evo ja sad javni poziv da se kladimo. 5 poligrafa dođu, pošto ja ne znam kako drugačije, koji metod drugi postoji za utvrđivanje istine, nego poligraf. I reku, s pitanjem, vi me pitate, ja odgovaram konkretno na ta pitanja. Da li sam sam napravio, da li mi je neko nešto dao u životu i tako dalje, i stavimo polog, jel tako? Pa 5 poligrafa ne može da laže. Može 1 da bude namešten ili 2, ali 5 ne može. Evo, ja zvanično pristajem na 5, a i više poligrafa. A koja cifra bi bila? Šta treba? Ja imam, zaradio sam pošteno i spreman sam, mogu i da se kladim po raznim osnovama. Znači, nije sporno, zato što ne znam kako da stanemo tome na put. Znate, ne u mom slučaju, nego u raznim slučajima. Pa ljudi kad sedite, ja to stalno ponavljam, daj bre, digni zadnjicu. Uzmi bre, preduzmi nešto u svom životu, to Schwarzenegger kaže. Nemoj sedeti i gledati, razmišljati kako je da Bog da mu crkla krava. Pa mi smo stubovi ovog društva. Privrednici. Mi smo stubovi ovog društva. Mi pravimo, zapošljavamo ljude. Od mene direktno živi 350-400 ljudi. Direktno. To zaposleni. Majstori, ovi, oni koji sarađuju. A indirektno, preko 1500 ljudi živi od nas. Zato što popravlja sajle, popravlja ovaj kreči, nam stavlja ventilaciju, pa održava tu ventilaciju, menja filtere u ventilaciji. Ne radi vam isti čovjek. Jedan radi klime, jedan radi filtere u ventilaciji. Pa vam onda jedan dolazi da vam otpušava šolje kad vam zapuše, razumete? Da. Mislim, idem u banalnost. Pa vam treba da vam prodaje kancelarijski materijal, pa da vam štampa garderobu. Znači, 1500 saradnika mi imamo, pa hoće da se reklamira kod nas, mi se reklamiramo kod nekog. Znači, to su gomile ljudi koji su se javili, koji svakom je u interesu i bankama i raznim drugim organizacijama je u interesu da kad tu u tom Ahileju prođe dnevno, fluktuacija se to kaže ljudi, prođe dnevno 2-3 hiljade ljudi, dnevno, ulazaka, i oni vide natpis neke banke ili nekog brenda, je li tako? Znači, oni imaju želju, to je prepoznao, na primjer, Knjaz Miloš kod nas, on se dugi niz godina je uzeo aranžman da se reklamira kod nas i tako dalje, to je srpski brend. I ja volim da radim naročito sa srpskim brendovima, to je ključ. Da. Da mi se dižemo, tako je. Jesu pokušavali kada ste imali taj uspeh i kada ste okrenuli 2., 3., 4. teretana, je vam pokucao neko na vrata, jesu vas ucenjivali? Pa da. Jeste imali taj problem da neko hoće reket da vam lupa? Da, sad trenutno prolazim otprilike kroz tu fazu. I sada? Da, više puta sam prolazio i opet kažem,
pojedinci, da ne bude generalizacija, pojedinci koristići svoje kontakte žele da naude meni kao i mnogim drugim privrednicima. Na mojoj strani je istina, moji zaposleni, moji saradnici i svi ljudi dobre volje. Znači, uvek vi nailazite na neke ucene, znate. Znaš, Sale, vidi, ovi ti pakuju ovo, ovaj rekao ovo, ovaj uradio ono, odakle ti taj brod, odakle ti ta kola. Šta odakle mi? Kako se nosite sa tim kada vam neko dođe kaže? Pa ne, ali gledajte, evo, ja zaista želim da kažem ovo. Odakle ti legitimno pravo da ti pitaš nekog čoveka kako će da širi svoje poslovanje? Jer negde piše u zakonu da je zabranjeno da kupiš 10 ili 15 prava. Da ćeš da kupiš 1, 2 broda, da radiš promocije na njima ili da ih iznajmljuješ. Kola. Dukserice. Je li to zabranjeno zakonom? Nigde nije zabranjeno zakonom. Njih boli to što oni nisu pronašli sebe i što žele da nanesu bol drugome. I konstruišući stalno priče, kafanske, ovakve, onakve, i koristeći kontakte i veze, gledaju da izreketiraju ljude. Ja sam oko 5-6 puta naišao u životu na pokušaj lupanja reketa, ali to ne klasično, pošto zna kako bi prošao taj koji bi došao na klasičan reket. Jer ja nisam baš nešto ne preuveličavam sebe, a nisam sa svojim poznanstvima i kumstvima i prijateljstvima čovek koji može da se podceni. Ja nikog drugog ne podcenjujem. I nego uvek dođe neki emisar koji, kao, znaš, želi da ti reši problem. Da. Ja uvek kažem, čekaj, a kakav problem ti meni imaš da rešiš? Pa ne, Sale, samo da ti kažem, znaš, vidi, brate, ovaj ti pakuje ovo. Ko mi pakuje? Pa ide, nek mi napakuje. Sada, pišem knjigu i neki materijal koji posedujem, gde su razni ljudi probali da na razne načine i uticaje uđu u Ahilej na neki način. Znate, u 5-10%, jer vide čistu priču. A svako u čistoj priči koji ima nerealne pare, voleo bi da ih tu gurne, pa kao da malo tu ima neku sigurnost i bezbednost. Pa ti onda proturi priču, poluucenjivanja, i kad vidi da je tvrdo, to je nek mi oproste dame, ko odbijena žena. Znate kako to ide u narodu. I onda krene još više te mrzi, jer si ga odbio, a ja sam odbio, imam to napisano. Odbio sam 10 ponuda, odnosno sad 11. Da uđu u neku lovu kod mene, da mi daju, da oni uđu u 5, 10, 15% i tako dalje. Imamo iz kriminalnih struktura ljude, imamo ljude neke iz biznisa, ovako, imamo čestite ljude i imamo ljude iz politike, koji su preko raznih pritisaka želeli da se ufuraju. Da. Izvijem se što koristim nekad te izraze, ali da bi bilo socijalno prihvatljivo, preciznije i socijalno prihvatljivo svim sferama ljudi. I ovim mlađima, na mlađima svet ostaje. Ali sam se uvek izborio s tim i nadam se da ćemo se izboriti i ovog puta. Znači, uvek se borimo, jer pravda je samo jedna, verujte. I poligraf, što ga pominju mnogi. Hoće neka dođe. Doći će kad dođe i ne može niko s tim da se nosi. Ali će uvek toga biti, da znate. Kako odbijete, na primjer, ljude koji su iz kriminalne strukture i jel se plašite ili, mislim, čim odbijete, ne plašite se? Pa uvek postoji bojazan. Da, postoji taj neki rizik kao kako će se taj neko vratiti. Da, ali uvek dolaze emisari. Znate šta su emisari? Da. I zaslanici. Naročito u svetu politike. Jel oni pokvareni, ne pričam da su svi političari pokvareni, daleko bilo, ali oni pokvareni dolaze i daju ti ponude kao bilo bi dobro tu da, znaš, da ti je tu, zato što te onda neće niko maltretirati, znaš, ne treba ti ulazi ova inspekcija ili ona. Što? Šta imam da krijem? Pa znaš, Sale, znaš, brate, 30 teretana kao tolke sprave, imaš brodove, imaš sanke, imaš, kaže, kola. Znaš, brate, upada to u oči. Kome upada u oči? Pa šta ima Schwarzenegger? Pa šta imaju, da ne pominjem, mnogi šampioni ljudi ovo ono?
Će neko da istražuje Noleta i ostale šta imaju i šta su napravili, ne razumem. Druga stvar, ja sav moj novac ulažem u moju firmu. Meni dođu ljudi i iznajmljuju brodove od mene. Što, to zabranjeno? Ne razumem. Je zabranjeno da iznajmiš auto i da mi platiš da ga voziš. A još na njemu piše Ahile i Jim. Ja kažem, znate šta, jeftinija mi je cena, moje devojke strašne koje znaju tu da, opasne, to su moje prve saradnice iz, moram da ih pozdravim, i moje menadžere, i generalne menadžere, oni su tu moja udarna pesnica.